koliko je čovek uskraćen za lepotu prirode kada se vozi kolima, kada samo projuri od tačke A do tačke B. E, ovo je prava stvar, ovo je povratak prirodi na pravi način. Navikli ste od mene na kadrove neotkrivene prirode i neobične ljudske sudbine. Sada, međutim, otkrivamo nešto sasvim drugačije. U pitanju je problem koji nas već dugo muči i ne uspevamo da ga rešimo. Pričamo o Orkinom modelu kontrole populacije pasa, model pravljen po meri čoveka i psa. Neke opštine i gradovi ne preduzimaju nikakve mere u kontroli populacije pasa. Onda nije čudo što je ovaj problem kod njih veoma izražen. Sa druge strane, možda ste grad ili opština, za primer, poštujete sve kako treba, sve zakone i mere koje predviđa postojeći program kontrole populacije pasa, od osnivanja službe za njihovo hvatanje, preko sterilizacije i njihovog zbrinjavanja u prihvatilišta. Pa opet, da li je to uticalo na problem napuštenih životinja na ulicama? Nažalost, ne. Ono što vas muči, zapravo je takozvani začarani krug izazvan neplanskim rešavanjem problema u kome se dešava sledeća stvar. Uprkos vašim naporima, sa svakom novom godinom povećava se broj uhvaćenih pasa, povećava se broj osnovanih prihvatilišta. Ipak se povećava i broj ozleđenih građana, što rezultira većim iznosom za odštete i sveukupnim povećanjem troškova koji se izdvajaju za rešavanje ovog problema. Znači, ne samo što svake godine odu milioni iz lokalne kase na otplaćivanje odšteta, već su tu i problemi higijene opštine, zdravlja pasa i zajednice, ekološki problemi i socijalni konflikt. I problemi se gomilaju, a vi se, sasvim razumljivo, osjećate potpuno bespomoćni. Polako, rešenje je mnogo bliže nego što mislite. Potrebno je pre svega dobro pogledati svoje dvorište, znači lokalnu zajednicu. Neophodno je razumeti složenost i uzrok problema. Treba da se zapitamo da li znamo sledeće. Koje su tačke u vašoj lokalnoj sredini gde se psi hrane? Deponije, školsko dvorište, groblje. Tako je. Sva tri odgovora su tačna, a ima ih još. A da li znate i ovo? Gde psi pronalaze utočište da leglo donesu na svet? Da li se neželjena štenad nose na deponiju ili koga sve ugrožavaju u nameri da prežive? Da li vlasnici sterilišu svoje pse? Napuštaju ih? Nemarno drže otvorene kapije? Znate li koliko je faktor ljudske neodgovornosti zapravo bitan? Tek kada znamo odgovore na sva ova pitanja, možemo razgovarati o rešenju problema. Već iz ovoga je potpuno jasno da rešavanje ovog problema uključuje mnogo aktera. Državne organe, lokalne samouprave, mesne zajednice, zoohigijenske službe, veterinare, škole, medije, lokalna ekološka udruženja, udruženja za zaštitu životinja, zdravstvene ustanove i mnoge druge. Ali kada i pokrenemo sve učesnike, a da se ne bi opet našli u začaranom krugu, treba nam plan koji identifikuje uzrok problema i daje odgovor na sva pitanja. Koliko je tačno napuštenih pasa? Kakva je kultura držanja pasa? A stavovi zajednice? I koji su ekološki faktori opstanka pasa na ulici? I koliki su kapaciteti ljudstva i resursa spremnih za akciju? Dok ovako ne sagledamo stvari, nećemo daleko odmaći. Ali zato da pogledamo dokle je Orka odmakla u Bogatiću, u ovoj opštini, sprovedeno je više mesečno istraživanje, koje nam je otkrilo sva kritična mesta o kojima treba misliti tokom rešavanja problema i izrade plana za akciju. U istraživanju je učestvovao Orkin stručni tim sastavljen od veterinara, ekologa, pravnika i sociologa. Između ostalog, saznali smo gde se psi hrane, a i koji ljudski faktori utiču na problem. Ukratko, pročešljali smo sva ona pitanja o kojima smo već govorili. Dobro, sad smo svesni šta je sledeći korak za Bogatić. Pre svega, precizno skrojen plan po meri i podacima iz istraživanja. A koji to tačno korist jedna lokalna zajednica kao što je Bogatić može da ima od Orkinog modela? Izdvajaće daleko manje sredstava, dođe Charlie, za sanaciju povreda i plaćanje odšteta, kao i za dalju kontrolu populacije pasa. Konflikata između pasa i ljudi, ljudi i ljudi, bit će daleko manje. Uopšteno gledajući, manje će biti ugroženo zdravlje i život ljudi, pasa i drugih životinja, naravno divljači i stoke. Psi će živjeti kvalitetnije, zdravije i duže, zahvaljujući rasterećenim prihvatilištima i odgovornim vlasnicima.
tako da ljudi neće osjećati probleme izazvane prisustvom napuštenih pasa na ulicama. Svaka lokalna zajednica zaslužuje da reši problem napuštenih pasa. U tome može pomoći ORCA kroz izradu plana po meri lokalne zajednice. Za mene, glavna korist od svega ovoga je to što su i ljudi i psi na kraju srećni.